skoro ceo grad je tada bio na glavnoj ulici toga dana, 31. april 12. kad je mađarska vojska Hortijeva umarširala u Sombor. I to su bile zastave, to su bile mikrofoni, neka muzika je svirala. Onda, recimo, gradonačelnik, njega smo lično poznavali, bio je Milivoj Petrović, od pesnika Brat Veljka Petrovića. On je studirao u Pešti, on je čisto bez akcenta govorio mađarski. On je pripremao doček, svečani doček. Sećam se da je bio neki bordo tepih, sve na glavnoj ulici, od opštine pa sve do glavne ulice, prostrt. I puno sveća je bilo, puno ljudi, neka vesela atmosfera. Ne vjerujem da su se baš svi radovali, neko su ćutali, dobro, dolazi nova vlast, nova era, treba to da prihvatimo. Valjda, i mi smo isto izašli, zajedno sa rodima, mi deca, moj brat i ja, i prijatelji naši sa decom, bili smo tamo na glavnoj ulici i sećam se jako dobro ulazak mađarske vojske. Napred dolazi jedan oficir i zatim honvedi su marširali. Taj oficir je dolazio malo ranije, samo smo njega gledali neko vreme, a posle je se on vratio negde i opet je dolazio, a za njim je marširala vojska. Zajedno su se honvedi. To je bio jedan jako svečani doček. I posle sam čula od mojih roditelja, već kao odrasla, od moje majke, kada otac već nije bio živ, da je molio gradonačelnik Petrović Milivoj, ulazeće oficire mađarske vojske, da poštede građane srpske nacionalnosti, to su čestiti ljudi, i da smo od uvek tu mi živeli u jednoj smirenoj i lepoj zajednici. Sam sećam se da je to kao neka vesela atmosfera trajala neko vreme. I odjednom je tata prišao nama i kaže, muška, kaže moje mami, treba da idemo na ručak, tu je vreme za ručak, dosta smo tu bili, ajdemo mi lijepo kući. I tada nekako počela je neka strahovita pucnjava u Somboru. I svi smo gledali visoko, nekako prema gore, ne, prema nebu, tako reći. Videli smo pravoslavnu crkvu, videli smo crkvenu zgradu. I kaže, iz onog pravca se puca. Toga se sećam. I onda nas je vojska počela terati, spasavanje navodno civila. Bili smo ovako saterani u Ajfurte, mi smo, moja porodica je bila saterana u Lucovu gostionicu. To je bila velika gostionica u Parijskoj ulici, gde je bila i na uglu i naša radnja saračka. Tu smo proveli noć, drugi dan, ciljno smo morali biti unutra puno ljudi i dece i odraslih. Jedan vodnik je stajao na vratima i nije nas je pustio nikud. Ujutru se otvorila vrata kafane i jedan oficir je po grupama puštao kućama, valjda je nešto ispitivao. Sećam se kad je došao do moje porodice, tata me drži za ruku i pita za ime. Tata kaže svoje ime, gde stanujete, on kaže u kom delu grada i pita taj, ima li tamo Srba? Pa kaže, samo Srba, zašto ne bi bilo Srba? Pa kaže, dobit ćete jednog vojnika honveda da vas prati, da vas se što ne dovodi. Tata kaže, zahvaljujem, meni to nije potrebno, ni mojoj porodici. Naši Srbi u našoj ulici u gradu neće nam nadzirati, to je sigurno. I mi smo otišli bez pratnje, neki su dobili kao pratnju, ne znam. Već toga dana, znači već iste noći kasnije se čulo šta se događalo u Somboru. Racija, takozvana somborska racija, o čemu malo ljudi hoće da priča, ne samo zato što ne žele, nego to je palo u zaborav. Tokom niza godina to je palo u zaborav i moje generacije veoma malo
malo ima još iz moje generacije koji bi mogle, koji se sećaju toga, koji su zdravi ljudi, koji bi mogle o tom, tim danima pričati. Ja se sećam drugog dana kako je strahovito došlo do jednog nemira, kako je vojska dolazila i u našu ulicu, mi smo sedeli za ručkom, sećam se toga jako dobro, u susedstvu su stanovali Srbi, porodica Srba. Tu je izvedena mlada žena sa dvoje male dece, sa njenom majkom i treći su da istreje cijelu porodicu, jedan pijeni obed, razumete. Ja sam to često već ispričala i to je strahovita uspomena ostala u mojoj duši i u mom pamćenju. I tada je moj otac skočio, izašao je na ulicu i mi smo svi jurili koliko god nas je bilo za stolom za njim, šta se to događa, i onda smo vidjeli da je tata uzeo pušku od tog homeda koji je teo da strelja tu porodicu. I toga se jako dobro sećam, da je rekao sad ću da puštem rasku krv, razumete, je rekao na mađarskom mušrac virta restek. I tata nas je sklonio, ajde svi da uđete, on je ostao sam, onda je naišao neki oficir na konju i tu se raspravljalo. I poslije on došao do naše kapije i slušali smo mi u dvorištu, smo svi stajali, mama, brat i tetka i naša porodica. Da je on rekao da to se više gospodine Mere neće dogoditi. I on je pitao da tatu za ime sve i kaže pa ne mogu ja ceo dan i danima sedeti ispred komšijskih vrata i zaštićivati. I tata je bio jako pogođen i rekao je kako ste mogli to da uradite, pa šta je ovo sada? Šta se tu događa u tom gradu? Pa to su čestiti ljudi, svi smo mi kao građani složno, fino živeli do sada. Šta vi to sada radite? Ta uspomena mi je ostala u sećanju. I s toga dana i narednih dana sećam se da je dosta ljudi dolazilo u našu kuću, u naše dvorište, u našu kuću i molili tatu da ajte gospodine, ajte pišta, ajde molim te. Tamo su poređani ljudi u gradskoj kući, valjda će ih streljati, ako možeš da uradi, tata je skočio na biciklu, išao je, spasavao je ljude, davao je garancije ljudima, bili su Srbi, bili su to i neka porodica jevrejska, čuveni dečji lekar Tibori sa svojom porodicom, lekarka Čović Nada i ostali. I često je tata pozivao tim danima i mamu, ajde dođi i ti, molim te, treba i ti, bilo bi bolje i ti da daješ garanciju zajedno sa mnom. Toga se ja sećam, to su bili veoma, veoma teški dani. I mi kao deca nismo bili više tako razdragani, nismo izlazili na ulicu da se igramo. Osjećao se neki čudni događaj, do tada neviđeni, nečuveni, razumete. I postojali smo i osjećali smo kao neki strah. Sećam se samo, to bi vam još ispričala, kad smo išli, to je bio katolički praznik, Uskrs katolički, znate, prvi, drugi, treći dan, to se prazničilo u celom gradu. I to je bio običaj kod naše porodice da tada idemo drugog dana kod bake na ručak. A trećeg dana obavezno, cela porodica, da budemo prisutni kod nje. Ona je stanovala u Čitavničkoj ulici u centru grada. Ona je pozivala svoju decu, rodbinu na ručak zajednički da provedemo. I onda sećam se kad nas je tata vodio, mama, tata, tetka, brat i ja, da smo prolazili pored pravoslavne porte. I tamo je na travi ležao jedan mrtav čovjek, jel? Svakako ja kao ovdje jednogodišnja devojčica nisam znala šta je to. Da, nisam videla nikad mrtvog čoveka, osim na nekoj sahrani, ako su me vodili, ako, na dedinu sahranu, recimo. To je sasvim drugačije izgledalo, ne? I ja sam tada prepoznala, jer smo jako dobro poznavali Čika Bokšana Prutu. Čika Bokšan.
se zvao i on je uvijek kad je nas gledao ranije na ulici, on je oslovljavao nas švapski, nemački, jel? Jesi ti dobra bila mala, Ema, jesam, dobijem bombon i tako i brat. Znači, on je voleo decu i uvijek sa tim porodicama konverzirao, razgovarao na njihovom jeziku. Bokšan je govorio tri jezika, znate, prota Bokšan. Njega su ubili. Posle se to govorilo u celom gradu. Mada tiho, ali govorilo se kako su to mogli njemu učiniti. Pa šta je on krivio? Ništa on nije bio kriv, razumete? Ćutao je, možda se molio pred oltarom, ne? A nasilu su ga verovatno izvukli, možda baš iz crkve, i ubili ga. To je bio strašan prizor, jako malo dete, toga se sećam. Onda je neko noću došao, prekirio ga čebetom i tri dana je, kaže, mama poslije meni. Ja sam to uvek pitala mamu kako sam rasla, odrasla. Šta je to mama bilo toga dana? Kako je to bilo? Ja sam vidjela kao dete čiga Bokšana. Kaže, poslije trećeg dana neko se pobrinuo da on u toku noći bio stavljen na neka kolica koje su mogli ljudi da guraju. I trojica su ga odgurali do pravoslavne crkve i tamo u dnu sahranili ga u toku noći. I ušli smo u grad. Sjećam se da nije bilo nekog velikog snijega, znate? Znam da su nas radosno očekivali. I tamo možda posle, već kao drugi dan, ja sam bila dosta oko nestašno dete, znate, živahna sam bila. Tako su rekli za mene, jako je živahna. Brat je bio malo smireniji i meni je to već bilo dosta nutno, u kuhinju, u sobi, u špaj sam zagledala šta tamo ima, kakvi kolači su se pripremali. Kaže, mami, ja bi išla malo na ulicu, pa hajde, kako ti misliš, hladno je. Hajde, mama kaže, tetka Jeli, malo ću da je izvedem pa da se smiri pa da je onda ručemo, ne? Možda je bio pre ručka, verovatno, kad se tamo spremalo ručak veliki neki. I kako smo mi izašli na ulicu, pođemo valjda do ugla, to nekoliko kuća je bilo. Tu su bile građanske kuće u toj ulici. I tamo na uglu stoji jedan žandar. Pa dobro, i ranije smo vidjeli u Somboru žandarme i u pokretu i u šetanju i u nadgledanju i da stoje i da razgovara. Pored njega je bio jedan omed. Ja sam već tada razaznala uniforme, ne ja, nego deca od 8 godina već znaju kako je oblačen. Ja, imali su kalpak, onda se tako zvala kalpak na glavi, to je onaj, kako da vam objasnim, možete na jako starim fotografijama da vidite, košutov kalpak su zvali, kakav je nosio košut lajoš, znate, je do 842. 44. 48. To je bio jedan crni kalpak, a sa strane zadenut nekako peruška, mislim za peruška od petlog perja. Šarena peruška, velika, znate, to je onako visilo, to je bio valjda kao ukras uniforma. Uniforma je bila onako sivkasto zelena, dugački šinjel i crne čizme. I normalno veliki kaiš, znate, od kože u struku i pušku su imali na ramenu. To je bio uniforma žandarma, znate? A vojnici su isto imali svoju uniformu, isto tako sivkasto zelenu, samo drugačiju kapu su nosili. Oni su nosili šapku, što se razumije i desa, znali da se zove šapka, ovi su nosili kalpak. A i vojnik je tamo pored njega, pored ovog žandarma, koji dvojica su stajali na uglu, gledali lijevo desno, valjda, i on je imao pušku, znate? I onda su zaustavili nas i pitaju mamu kuda idemo. I ona kaže, pa nikud, samo sam malo izvela čirku, kaže, vraćam se, neću daleko, zašto, šta je, dajte zigozol vanjat.
kao ovaj legitimaciju. Mađarski su govorili, ne? I mama kaže, ja pa tu mi je, kaže, peta, šesta kuća, ajte, izvolite, pojdite sa mnom, tu je ostalo i u gostinskoj sobi u mojoj putnoj tašni. Imam ja sve, kaže. I odmah je rekla da je ona iz Sombora, da sam ja njena čerkica. Tu smo u gostima na nekoliko dana, pa da je tu sa nama i strica Antuni, tetka, njena starija sestra je sa nama. Ispričala sve, veoma kulturno i fino kako je ona znala i da se ophodi, za ništa to nije vredelo. Ne idu nikom, oni nikom, nego alo marš. Slušam kako otaj kaže, mami marš, to nikad u životu do tada nisam čula da sa mamom tako neko razgovara. I gurnuli su, jel me uhvati brzo za ruku, ajde, ajde, idemo, pa gde ćete nas voditi, pa zašto? To je bio neki razgovor, veoma malo se govorilo. Stigli smo do nekog trga i tu je već stajalo jako puno ljudi, masa sveta. Bili su nešto jako tihi, znate, tu nas je saterao, gurao je mamu, ja skoro padnem, držim se za mamu, jel Bože šta je to, pita mama do sebe nekog čovjeka, ne znamo, evo i mi smo tu dovene, ne znamo šta će tu biti, bio neki Srbin, srpsko se razgovaralo. Tu u blizini nastajao jedan stari gospodin, jel, bio je sed, imao je sedu bradu i nekako tu nazad neku sedu kosu sa jednim dečakom. On je bio nešto stariji od mene. To sam znala po njegovoj školskoj kapi, znate. Mi smo razaznali, mi smo kao osnovci nosili drugačije kape, a oni gimnazijalci malo drugačije. I moj brat je tada već išao u prvi razred gimnazije, pa sam ja videla da je on malo i od mog brata stariji po rimskom broju što je nosio na ovaj šapke. I tu su žandarmi jurili okolo, bila je strašna cika vika, urlanje neko i odvajanje ljudi u grupama i tu malo podalje kružio jedan kamion i tu su ovaj saterali te ljude koga je jedan oficir i još neki žandarmi odvajali. I tu je bio strašan prizor, a mama, znate šta, ona je navikla da ovaj svoje interese ipak brani. I ona je prišla nekom vojniku i kaže, molim vas, saslušajte me, tražim ja nekog gospodina oficira da ja njemu objasnim ko smo mi, da se opravdam, da me neko sasluša, pa opet marš nazad, pa to ne. I nije našla nikoga s kime bi, mislim, bili su tamo oficir, niko nju nije teo ni da pogleda, ni da sasluša. I tu su vreme prolazilo, bilo je sve hladnije i sladnije. Ja sam počela da govorim mami, ajdemo mama kući, pa ajdemo kući, jel? Pa kaže, čekaj još malo, pa ne, sad će doći vada neki gospodin oficir, pa da mu objasnim ko smo mi. I pustit će nas kući. I to je, strah je sve više i sve više rastao na tom trgu, znate. Kako god sve su se približavali i nama, možda će i nas izdvojiti pa nekud sa tim kamionom da odvedu, razumete? I tad se dogodi jedan strašan događaj. Čovjek pored nas, onaj što je imao onako dugačak crni kaput, taj stari čovjek i crni šešir sa velikim obodom i on je pao. Odjednom se sročio se na sneg. I taj dečko pored njega je trčao dva koraka do nekog oficira, žandarma. On je bio oficir, posle je pričala mama po činu, ne? I molio ga nešto, ovako se sjećam da je sastavio ruku i nešto je govorio, ja to nisam čula i nisam ni mogla razumeti. I onda se dogodilo da je taj žandar skinuo je pušku sa ramena i udario ga u glavu. I ja sam tada vrisnula i vidio sam kako dečko padne i krv mu je izašla na usta.
tako životu, kao malo dete, ja takav prizor nisam nigde mogla videti, ne. Možda 41. ono Čika Bokšana kada sam videla u krvi. I sada taj prizor, ja sam plakala i vrištala i molila mamu da idemo kod tetka Poli i da idemo kući, da idem menjum kozo, menjum kozo. I tada taj oficir, možda je bio jako razdražen, taj žandar, znate, bio je u blizu mene tada i dobro me je podrmao i strašne stvari mi je govorio. Kako sam ja mala raska, foću, na mađarskom znači dete koje nije rođeno u braku, foću. Ja sam i sad govori hoću, a to ti je labud, razumete? I bili smo zastrašeni, mama je molila ovako njega, nemojte moju čerkicu mađarski da dirate, bolje vodite mene, a dete mi ostavite, neka dete ostane živo. Ona je, mama već shvatila šta se tu događa. On je mene dobro prodrmusao i rekao je da još malo samo pa će me baciti na onaj kamion pa idem pod led na Dunav, tamo u hladnu vodu. Ja da vidim šta će se tamo događati, idem ja sa onima. A za to vreme ispostavilo se da tetka nas je tražila sa mušom suda, jer oni su shvatili i čuli šta se događa, nas nema u ulici, nismo se vratili. I ona je uzela maminu tašnu sa dokumentima, tu su bile i pare, ne u toj njenoj putnoj tašni. I našla nas je na tom trgu. To je bio, kasnije sam kao devojka saznala, trg stare pošte u Novom Sadu. I sećam se kako je tetka Zadijano dotrčala, ja ove muška, samo kad sam te našla, i dotrčala je kod tog oficira i rekla je, molim vas, ovo je moja sestra i mala je njena čerka, evo tu ima sve u ovoj tašnji. Moje sestri, tu su dokumenti, pogledajte. I tetka je dala, izvadila te dokumente i on je gledao, to je bio kao neki sivi papir, sećam se, ovako deblji malo. Verovatno to je bila kao neka legitimacija u to vreme, jel te? I on je pogledao tetku i kaže, to sada više nije dovoljno. Tetka je bila inteligentna žena. Shvatila je verovatno šta se tu događa i uhvatila je ovaj sivi koverat iz mamine tašne i predala njemu. On je tu pogledao malo i stavio ovaj šinjel u džep šinjela, razumete? Još je mama skidala nakit, nosila je brazletnu, tada se to govorilo, zlatna brazletna, tu je predala njemu i tu je on. Prihvati i tetka je vada svoje prstenje dala i to je otišao u džep šinjela. I onda je doviknuo nekog žandarma i rekao je na mađarskom naravno, esek mošt ermehetnek, ovi sad mogu da idu. I u nas je taj vladi žandarm pratio do nekog ugla. I tada je mama rekla, evo tu je četvrta, peta kuća gde mi gostujemo, kaže, idite. I rekao je, to je Batnejevna na kiozu caro, idite i više nemojte izlaziti na ulicu. Stigli smo, meni su dali, nosili su lavor tople vode za nogu, srećam se, tetka me skidala, malo da me otopli, jel, pa neku toplu supu sam morala da pijemo iz neke šolje i onda su me stavili u krevet. Posle tetka pričala da sam ja spavala 24 sata, možda i više. I posle nekog dana Čika Antun je rekao, moj stric, kaže, ajde sad spremite se, idemo svi u kola i vozimo, idemo kući za Sombor. To je bio, kako mi je mama pričala, posle kada sam je to nju stalno ispitivala šta je bilo toga dana, kako sam već rasla. Kaže, bio je to 23. januar. 23. januar. I kaže, od podne, skoro je bilo podne kad smo izašli na ulicu, do 2 sata, više do 2 sata stajali smo na tom trgu. Kada je već bilo verovatno odlučeno da i mi ulazimo u tu grupu
na kamion, razumete. Došli smo kući i sećam se, tata je bio strahovito zabrinut. Telefonske veze su bile prekinute, nije znao šta se sa nama događa. Čuli su se neke glasine, razumete, pronele su to i do Somora, šta se možda na Dunavu događa u Novom Sadu. Bio zabrinut, nije ni krenuo na put. Bio je sa bratom kući, ne? I posle me zamolio, sećam se, posle nekog ručka, sedela sam ja pored njega, kaže Emice, sad sutra ideš u školu. Molim te mi svojoj najboljoj prijateljici, ne smreš ispričati gde si bila u Novom Sadu kod tetka Nuše i šta se tamo dogodilo, šta si videla. Ja sam to obećala tati i nikada nisam ispričala ni najboljoj prijateljici. Posle sam verovatno krenula u školu, međutim sećam se kad god sam videla žandarme, oni su išli po dvoje na ulici, znate, kao stražarenje i kretali su se somborskim ulicama. Ja sam se, ako su mi dolazili u susret, jako dobro se sećam, kad je bila neka otvorena kapija, mogla sam da uđem, ja sam tamo utrčala, znate. Ako je pas lajao, nime se trčalo, strahovito sam si se bojala. Nekad sam se zavukla iza nekog debelog bođoša, ako su mi dolazi dojca u susret. Verovatno sam se bojala da me ponovo negde ne odvedu. Jel? To je dugo trajalo tako sa mnom. Roditelji su pričali, pa kako se ona ponaša. Eto, plaši se, uvek sam molila tatu, mamu, tetku da, ili baku da me odvedu do škole i da me sačekaju kad ja izlazim iz škole. Često je baka došla po mene do škole. To su bili ti stravični dani, teške uspomene.